Dobrodošli u novu epizodu iz serijala Najbolja pljeskavica Leskovac. Ko se sad uključio i nije pogledao još nijednu epizodu iz ovog serijala, sledi objašnjenje. U ovom serijalu, i da, rekao sam serijal jedno 18 puta do sad, mi jedemo teška srca, silom prilika, pljeskavice iz brzih hrana u Leskovcu, znači samo u Leskovcu, i ocenjujemo iste. U ovom serijalu ne jedemo pljeskavice iz kafana, a generalno jedemo pljeskavice svuda, čisto da se zna. I ono što moram da napomenem jeste da ovaj serijal nije sponzorisan od strane bilo koga, sve pljeskavice koje jedemo su uredno plaćene. Naše mišljenje je nepristrasno i naše je. Već smo naručili pljeskavice, a Ivan može da bude otepan u ovoj epizodu. Već me tepala, ovo ima, to se do sad nije ima crveno. To se do sad nije desilo, ali sve postoji prvi put. Le! Aj ti. Danas jedemo pljeku u brzu hranu Lele. Je li spojeno ili odvojeno? Lelebe. Samo Lele. I da vidimo kako će se pokaže ta brza hrana, nikad nismo jeli i relativno je skoro otvorena. Da li će da prođu, šta mislite? Kod mene hoće sigurno. Ti da se malo uzbiljiš ili budeš stroži? Stroži. Postrog. Naručili smo, rekli su, za jedno 10 minuta, već su prošlo 7-8 minuta. Nisam gledao ono sad. Jesi li nemaju? Imaju, nego sam ja rekao da ću odmah jedem. Jo, majko. Što? Nije da nećemo. Pa da počnemo. Mlijeke mirišu odlično. Zapečena lepinja. Zapečena lepinja, što mnogo cenim, poštujem, respekt. I mogu da kažem da sam zadovoljna s veličinu od moju malu gurmansku. A ti kako te? Mi kako te, vidim pljeka onako, fina je, malo je manja na gramažu. Ali i cena manja. Ali i cena manja, mislim, srazmerno. Če vidimo sad za ukus. Sad ćemo za ukus da vidimo. Da. Miriše dobro, baš dobro miriše. Gledaj da ubacite jednu specijal veliku. Samo za tebe? Samo za mene može. Ova je, čekaj da vidim koliko je grama. Velika... 230. To je za normalnog čovjeka sasvim dovoljno, od 230 grama pljekice. A cena? 300. 300 dinara, sasvim korektna cena, a moja je mala gurmanska 280 dinara. 200 grama. 200 grama, ja sam vrlo veoma zadovoljna veličinom. Početak obećava. Pa da krenemo. Mogu da kažem da je ukusno. Ja sam pozitivno iznenađen, pljeka je baš ukusna. Hoću da šlogiram. Ivan je ocepljen ovako kolenarka. Zamjerka kao i uvek. Štede i na kačkavalj i na slaninu. Ima i jedno i drugo u naznakama, ali slabo. A meso je baš ukusno. Ti da presudiš?
Čekaj još malo da gicnem. Meso je baš, baš ukusno. Udari lijepo nos u srednju. Ti bude pepan. Iskreno, baš sam se iznenadila. Ne sam se nadala, što bi se reklo. Zadovoljna sam i sa pogačku, i sa lepinju, i sa ukus mesa, i sa prilozi, znači paradajz i nešto sirnato i malo. I malo je više nego dovoljno. Međutim, kao što rekoh... Pavlaka sa pečurke. Pavlaka sa pečurke, široko bato. Međutim, slanina ovdje ondi. Što mi se uopšte ne sviđa, kačkavalj, samo s polja, unutra ga uopšte nema. Tako da ga nisu izgleda strali unutra, nego se samo nalepio s polja. Ne sviđa mi se očigledno kako oni prave tu gurmansku, treba malo drugačije da prave. Eto, stručnjak da vam kaže, da ne bude samo s polja kačkavalj, nego da ima iznutra. Da je i malo, bukvalno malo više kačkavalj i tri parčića slanina više, dobili bi desetku. Ovako, dvumim se između 8,5 i 9. Evo, ne znam, moram još malo da razmislim. Što se mene tiče, mogu kažem da je stvarno kvalitetno meso i tekstura i, i sve, i prilozi su kvalitetni i lepo stavljaju. Ne štede. Lepinjica je baš kvalitetna. Jedinu zamerku koju mogu da kažem je što nije veća. Što mi žao? Tako da, to je nije neka zamjerka da kažem, ajde, mislim, ocenjujemo ukus, opšti utisak, duduš, ajde. Tako da, što se mene tiče, 9,5. Bilo bi da se da je veći. Što se mene tiče, zamjerke ste čuli, ajde, da ne budem previše stroga, 9 od mene, zato što je meso stvarno baš ukusno. Moram da priznam da u poslednje vreme nisam jeo ukusnije meso. Vrlo zanimljivo. I iznenađujuće. Tu je polje. 230 grama. Ispričaš je put cene i pozove ljudi da se subscribe-u dok ja jedem, ajde. Čuli ste šta je rekla? I me da uzem još jednu. Nakon kraće rasprave od 45 minuta... Coca-Colice, javi se. On samo to i zna. Zaključili smo sporazumno... Ne. Nije bilo sporazumno. Da ja to mnogo lepše kažem nego li Ivan. I da vi više volite kad ja kažem nego li on. Ostaće na tome. Ostaće na tome ova rečenica. Prema tome, dragi moji ljudi, sve mora da radim. Sve ja moram. Zapratite ovaj kanal ako još uvijek niste. Jedite sa nama, putujte sa nama, uživajte sa nama, gledajte kako bijem Ivana. Mislim, to je onako iz ljubavi. Ili pojedem pljeskavicu? Nikako. I nadam se da vam se i svidjela ova epizoda iz brze hrane. Lele! Sviđa mi se ime. Ime je vrlo onako kreativno. Kako se još sad niko nije setio, bre? Nemam pojma. Doviđenja, prijetno, ostavite me da jedem i obavezno zapratite ovaj kanal ili se subscribeujte. Da se jede sad.